Hej, pozdrav svima! Dobrodošli na kanal Zvezda Kids i novu emisiju Zvezdin izazov. Ja sam Anastasija i vodit ću vas kroz svet majstorija sa fudbalskom loptom, a glavni akteri bit ćete upravo vi. Šta je Zvezdin izazov? Vrlo je jednostavno. To je mesto na kojem ćemo gledati sve vas kako se odlično snalazite sa loptom i umete da izvedete razne trikove sa njom. Iz epizode u epizodu fudbaleri Crvene zvezde zadavaće vam nove izazove, a mi ćemo čekati vaše klipove da vidimo koliko ste vešti. Zato sada odmah idemo do terena gde nas čeka Nemanja Radonjić koji ima prvi zadatak za sve vas. Videli ste prvi Zvezdin izazov, a sada je red na vas. Pokušajte ovo da ponovite, snimite kamerom i podelite sa nama. Čekamo vaše klipove koji ćete nam slati na mail koji vidite ovde ili ih možete podeliti na vašem Instagram profilu koristeći hashtag Zvezdin izazov. Moram da vam napomenem da vaš profil ne sme biti zaključan kako bi mi mogli da vidimo vaše majstorije. Sa uzbuđenjem čekamo snimke vaših veština i da vidimo ko će se prvi naći u epizodi Zvezdinog izazova. Naravno, da sve bude mnogo lepše, najbolje će uvek čekati i nagrada od Crvene zvezde. To bi bilo sve za ovo naše prvo druženje. Čekamo vaš odgovor na izazov, a vi nam možete slati i ostale trikove koje izvodite sa loptom, a mi ćemo ih rado objaviti u emisiji. Dakle, šaljite nam klipove na mail, koristite hashtag Zvezdin izazov na Instagramu i vidimo se uskoro.